Kao što je poznato, gospodine Krstiću, stupio je novi zakon koji reguliše legalizaciju bespravno sagrađenih objekata pod nazivom Zakon o ozakonjenju. Međutim, mi smo juče mogli da čujemo da je resorna ministarka izjavila da je Pirot zapravo među onim opštinama koje nisu pokrenule aktivnosti u realizaciji ovog zakona. Da li je to tako? Pa vidite da ja sad ne znam, ta informacija ne stoji u svakom slučaju da uopšte nije ništa rađeno u tom smislu. Evo, to vam govori sledeće činjenično stanje. Najprije, na sednici Skupštine 25.12. mi smo doneli, znači, opštinsku odluku koja se tiče spratnosti objekta u postupku ozakonjenja, što je, znači, jedan osnov za ozakonjenje pojedine vrste objekta. Zatim smo, građevinska inspekcija je obaveštavala, znači, one građane koji nisu do sad podnosili zahteve za legalizaciju da mogu putem obaveštenja da podnesu zahteve, donosi se rešenje o rušenju objekta, što je jedan od postupaka da pokretanje inicijative i stvara se osnov za ozakonjenje objekta. Na bazi, znači, tih aktivnosti građevinskih inspektora, evo, do današnjeg dana podnese su 113 zahteva, građevinska inspekcija donosi rješenje o rušenju, kažem, pokreće se postupak ozakonjenja i već danas izdajemo prvo, znači, rješenje o ozakonjenju, znači po tom osnovu. Zatim imamo prijave građana koji su upisivali svoje objekte na osnovu odluke, to je na osnovu zakona o svojinskim odnosima kod katastra, i oni su podneli zahtevi i već su pripremljene neka rešenja, tako da će u ponedeljak biti već 3-4 rešenja uručena strankama po toj, znači, osnovi. Zatim smo, znači, pripremili obaveštenja da za sve one stranke koje su već podneli zahtev za legalizaciju, znači tu nema nikakvih smetnji, da se stranke same prijavljuju, da se nastavi taj postupak legalizacije, međutim mi ćemo ih opet, znači, pripremaju se ta obaveštenja, tu negde treba se priprema otprilike oko 4000 takvih obaveštenja, gde će već od ponedeljka, znači, da se šalju strankama, ali oni, znači, nema nikakvih smetnji da i danas da se i do sada da se javljaju u kancelari broj 19, da vide na osnovu tog njihovog zahteva šta još treba sve uraditi i dopuniti da bi se izvršilo sada takozvano ozakonjenje. Zatim smo pripremili ovaj program, to je za one objekte koji nisu do sad popisani, znači postoji mogućnost zakonska da se donese program, mi smo jedan takav program doneli, tako da će cela teritorija opštine Pirot je podeljena prvo u tri glavne zone, a zatim svaka ta zona ima još podzone, u okviru svake te zone ima još po tri podzone i tu planiramo da za svaku zonu, to je za svaku komisiju kojom će rukovoditi građevinski inspektori, će biti potrebni i pomoćni radnici, znači i predviđaju se ukupno 18 takvih radnika, tako da se sad sagledava ta mogućnost od strane načelnika uprave, da li to možemo da ispunimo tu kvotu iz nekih unutrašnjih rezervi. Tako kao što vidite, ovaj postupak ozakonjenja shodno novom zakonu teče na jedan uobičajeni način. Dakle, sve su to mere koje ste preduzeli odmah posle stupanja zakona na snagu? Da, apsolutno, i kažem, evo danas već uručimo to, znači, prvo rešenje o ozakonjenju.